Emisija Šetam i pričam uživo iz nastavničke, profesorske kancelarije gimnazije Svetozar Marković u Jagodini, a mi smo iskoristili početak časa i Danicu kao pobednika takmičenja frankofonije, da, mesec frankofonije je bio, i osvojeno prvo mesto u izvođenju jedne pesme. Danice, pre svega čestitam na prvom mestu. Hvala. I kako smo došli do tog prvog mesta? Ajde da vidimo kako si uopšte izabrana da budeš u konkurenciji. Vidite ovako, ja prvo volim da pevam i profesorka francuskog me je pitala da li želim da učestvujem. Ajde da pomenemo i profesorku. Da, profesorka Andrijana. Mi je pomogla da ja naučim, pošto ne učim francuski. Ne učiš francuski? Ne učim francuski, učim nemački. Ali profesorka Andrijana mi je pomogla da navežbam izgovor i da razumim pesmu i sve. I ja sam našla pesmu koju hoću da pevam. I vežbali smo i eto... Snimili smo se i... To je pesma, ajde, ja nisam pomenuo, to je pesma Besa me mučio. Besa me mučio, ali međutim, eto, početak Besa me mučio ide, pa onda se nastavlja na... Da, Besa me mučio je inače španska pesma, ali je prepevana na francuski. Da, pokušao sam da se setim šta to znači Besa me mučio. Mnogo, mučio je mnogo, a da, Besa me... Da, Besa me kao ljubi me, ljubiti. Aha, mnogo. Tako. Dobro, kako si ti savladala? Baš je onako, bilo muke da savladaš malo to? Pa vidite ovako, sa dobrom profesorkom ništa nije teško, tako da, a ja imam sluha i za jezike i za sve, tako da sam to prosto naučila i išlo mi je, ide mi je. Da, i kakav je bio način glasanja, dakle bilo je tu... lajkova na Facebooku, međutim, postoje tu i stručni žiri koji je ocenio. Da, stručni žiri je određivao prva tri mesta, a za četvrto mesto se glasalo lajkovima, tačnije lajkovima publike, kome se šta dopalo i to. I kada su ti javili da si osvojila prvo mesto, kako je to bilo? Pa vidite ovako, to je bilo jutros, ja sam išla u školu. I slučajno sam ušla u Facebook da vidim da li su nešto izbacili, s obzirom da su rekli da će 20. da objave rezultate. I ja sam ušla i vidim prvo mesto Danica Kovic i ja sam stala onako da li je moguće, zato što iskreno nisam se nadala, zato što je bilo još mnogo dobrih kandidata. Ali eto, najviše im se svidao moj nastup. Danice, šta dalje? Pa, eto, javila sam majici i ona se obradovala. I dalje... Šta dalje u karijeri, ako je već ovo? Pa to, na to sam mislio. Dobro, sad, šta dalje, to stižu čestitke i sve to. Pa evo, sad učestvujem u danu škole, pevam takođe i... Ovo se priprema dan škole, tako? Da, dan škole 27. Profesor Karistić, je li tako? Profesor Karistić, da. Da pomenem da me pratio na gitari Veljko i on bez njega ne bi to zvučalo tako kako zvuči sad bez Veljka. I dalje, ne znam, ja planiram da upišem fakultet i možda nešto usput bi se bavila. Šta će da upiš? Upisam vojarstvo na primijenjenim umetnostima. Pa svaka ti čast. Znači umetnost je umetnost. Da, da, da. Biće umetnosti. Da, biće umetnosti u svakom smislu. Ali možda... ne bi trebalo da se odrekneš i ovih... Da, imam taj veliki dar i verovatno ću ga iskoristiti usput, onako uz ovo što mi je glavno, vojarstvo. Usput ću možda pokušati da pevam u nekom... E, znaš šta bi trebalo da se uradi? Znam da tvoj tata može da sredi neki studio, da se to napravi zabeleška ta i da bude trajni snimak. Pa može. Uspomena na osvojeno tvoje prvo mesto. Da, znam, može. Ali, kao, mislim, sad nemam nešto mnogo vremena, ali volela bih da snimim u studiju i sve to. Baš mi baba rekla, zašto se ne snimiš, sine, kako da te vidim na ploči, na kaseti ili tako nešto. I meni je to bilo baš simpatično, tako da možda zbog babe budem radila nešto tako. Danice, hvala ti lepo što si bila gost emisije Šetam i pričam. Uz izvinjenje profesoru Vidanu srpskog jezika, ao Bože, koja greška teška, srpskog jezika. Nekada je bilo to kad je studirao moj drug Vidan. Ali sada sve smo samo sveli na to što smo uzurpirali kancelariju, ali neće oni da nam uzmu to u obzir. Neće to da smeta ništa. Da. Bila je to Danica Kojić koja je osvojila prvo mesto u mesecu frankofonije, a pesma
Bésame. Bésame mucho. Embrassez-moi, mon amour, que je puisse oublier. To je malo bilo a cappella. Hvala lepo. Bila je to emisija Šetovi pričam iz Jagodinske gimnazije.